tržištu, ako možemo tako da kažemo. Jedinstvena je iz više razloga. To je prvi konkretan vodič, ali bukvalno konkretan vodič gde smo mi radili 3 studije slučaja i na osnovu ispovesti 3 žene, desilo se slučajno da su 3 žene bile u pitanju. U knjizi su data uputstva, to je Dejana kao advokatkinja radila, uputstva kako postupati u određenim situacijama. Uzeli smo 3 različite slučaja. Jedan je bio štrajk u javnoj službi. To je mali jedan kolektiv i oni su bili u štrajku i to je kolektiv kojim, kao što znate, upravljaju političke stranke, pošto je javna služba bila u pitanju. To svedočenje smo zabeležili. Sledeće svedočenje je velika fabrika koja je privatizovana, a problemi su nakon toga nastali. I tu imamo ispovest žene koja je bila predsednica sindikata i na osnovu te njene ispovesti koja vrlo kompleksno obuhvata razne pitanja, znači taj sam proces privatizacije iz kojeg se može puno stvari iščitavati, obuhvata i taj aspekt uloge sindikata i to ovih sindikata koji su reprezentativni, na osnovu čega se može videti jasno koliko su oni nereformisani i zapravo kakvi su ti sindikati. I treće što je nama jako bitno i što je nama ključno bilo, to je to iščitavanje koliko zaposleni zapravo ne poznaju svoja prava. I to se iz ovih ispovesti tačno vidi, koliko ne znaju, prvo, koja su njihova prava iz rada, drugo, ne znaju da prepoznaju kad im se ta prava krše i onda dolazi do tih svih mogućih komplikacija koje nastaju, a pogotovo kada imate posla sa zlonamernim poslodavcima. To imamo slučaj upravo u toj drugoj priči, ispovesti, gde je privatizacija urađena samo zato da bi se ta fabrika opljačkala i radnici oterali na ulicu, što se na kraju i dogodilo. I treća priča je priča o mobingu u jednoj velikoj državnoj firmi koja je posle prodata i privatizovana, a ovo se dešava pre nego što je došlo do privatizacije, znači u državnoj firmi, i tu imate tipičan primer žene koja se usprotivila nekim nepravdama koje su se dešavale u firmi i završila u jednom objektu gde su zapravo proterivani svi oni koji su imali nešto protiv ili su ukazivali na nepravilnosti. Taj slučaj je isto još uvek pred sudom, nije završen, a ovaj prethodni slučaj je takođe, mislim da su okončane sve instance u domaćem pravosuđu, njima je jedino ostalo u Strasbourg da idu i mislim da će otići ovi iz ove privatizovane fabrike. Dakle, to su ta 3 aspekta. Četvrti deo ove knjige, znači vidjet ćete ovde da smo tako radili kroz te ispovesti, ovo što je crvenim slovima, to su komentari advokatkinje. Ona kaže, naša svedokinja je dobro postupila zato što je podnela zahtev, zato što je pismeno tražila, ona nije dobro postupila i tako dalje. Znači, bukvalno, kroz sve te priče imamo komentare advokatkinje koja vrlo jasno ukazuje na koji način treba postupati, šta je bilo dobro što su radnici uradili, znači kroz te njihove životne priče koje su se zaista dogodile. U 4. delu vodiča je pregled kompletne zakonske regulative, počevši od Ustava Srbije, koji se odnosi na, dobroveče, izvolite, koji se odnosi na prava iz rada. Smatram da ova zemlja nema loše zakone, mi imamo dobre zakone koji se ne primenjuju ili ih radnici, zaposleni, kako ih sada zovemo, ne poznaju dovoljno. Ne poznaju ni svoja osnovna ustavna prava, ne poznaju zakone o zabrani diskriminacije, niti znaju kome da se obrate da bi zaštitili svoja prava. A druga stvar koja je osnovna i koju ja mislim da je najvažnija i ona koja sputava sve zaposlene, to je strah. Strah od gubitka posla, strah od autoriteta, strah od pritiska. A isto tako mislim da taj strah stalno hrani onoga ko je iznad, pa se taj pravi jači i moćniji nego što zaista jeste,
pa onda strah postaje još jači i povlačenja. U nekim ranijim, gde smo imali promocijama, govorila sam, neko mi je postavio pitanje vezano za strah da li postoji razlika između straha u državnim preduzećima i straha u privatnim. Postoji, to je sad moje lično iskustvo, ne mora da znači da je ispravno, da u državnim preduzećima je više taj strah od nekih povlastica i pogodnosti koje oni ipak imaju i sigurnosti u odnosu na ove koji su u preduzećima koje imaju privatne poslodavce. Malo su, znači, drugačije vrste strahova. I to je osnovno što zaposlene blokira u zahtevima za zaštitu prava. Jednog trenutka kada neko i krene da ih ostvaruje, mislim da su zaista ređe situacije kada podneseš zahtev, tražiš zaštitu, da trpiš posledice, nego kad ih uopšte ne kreneš da podnosiš zahteve za zaštitu. Ovde smo na ova 3 slučajeva videli neke drastičnije primere. Videli smo primer štrajka koji je bio u tom malom javnom preduzeću. Štrajk je po meni uspešno okončan, oni nisu ostvarili sve zašto su štrajkovali, ali su uspeli nekih, recimo, najvažnija stvar koja je bila u tome su uspeli, nisu izgubili posao zbog toga, postupali su po zakonu, po savesti i bili su vrlo, vrlo ovako složni, što je isto veoma važna stvar koja se negde izgubila svugde ovde, nedostatak solidarnosti. To su moja iskustva i ono što je mene rukovodilo. Nijedan od ovih slučajeva nije slučaj koji sam ja zastupala, to da naglasim. Ono što primećujem, možda radeći sa strankama, primećujem da su teže posledice i da više posledica po posao i po zaposleni ima u manjim mestima i da se posledice ostanka bez posla i posledice straha više osjećaju u manjim mestima. Mislim da su Beograd, Novi Sad, verovatno Niš, to ne mogu da ne znam, ali da su prilično s te strane ljudi obrazovaniji, više znaju svoje prava, sigurniji u sebe i mogu lakše da nađu drugi posao. Ja kad sam pročitao ovu knjigu ili vodič, prvi moj utisak je bio da ko ovo pročita neće mu pasti na pamet da više učestvuje u štrajku. Iskreno, prvi osjećaj. I onda nekako vam to sve obleži, je li tako? I onda, kao što je Jovanka rekla, ovo je u stvari apel. Sada, dok je Jovanka govorila, ja sam uspeo da identifikujem 2 pojave koje su karakteristične za moderno društvo. Prvo vam je takozvana trka ka dnu. Čuli ste verovatno za Teksas. Umesto da ljudi bolje žive, zahvaljujući razvoju tehnologije, saobraćaja, svega ostalog, šta je u stvari rezultat globalizacije? Da svaka zemlja mora da snižava standarde zbog takozvane neke konkurencije i u stvari da kako sve vreme prolazi da ljudi zaposleni sve gore žive. Je li tako? To je čak i dokazano, čuli ste za ekonomistu Štiglica. Da. On pominje sledeću priču, možda ću pogrešiti u ciframa. 1% najbogatijih ljudi početkom prošlog veka, znači tamo 1900. godine, oni su bili bogatiji 7 puta od onih najsiromašnijih, one najveće grupe siromašnih. Onda, 70. godina prošlog veka, oni su bili već 30 puta bogatiji, da bi negde oko 2000-te oni bili 70 puta bogatiji od tih siromašnih. Svih zajedno. Očigledno je kuda cela priča. Drugo, ovo da ljudi neće da pomognu jednim drugima, to je pojava koja je prepoznata i nazvana socijalnim darvinizmom. Znači, sad imamo borbu za opstanak u društvu i vi možete sigurno da uočite da se to dešava i kod nas u Srbiji. Ja vam knjigu neću prepričavati, uzmite pa je pročitajte. Ona je jedna odlična inspiracija u stvari da se uradi možda jedna ovako debela knjiga gde bi se sve obuhvatilo što se tiče štrajka, svi problemi i onda zaista
oni koji žele da ga organizuju uputili kako to da urede na najbolji način. Ovde su neke, po meni, prave smernice kako bi to trebalo. Naime, ovde se kritikuje i država, kritikuju se i sindikati, i institucije koje ne reaguju, pa donekle i sami zaposleni koji tako idu u celu tu priču grlom u jagu. Ono što mi se dopada, što je kroz ove veoma životne priče, koje moram da priznam mi ne zvuče baš uvek jako objektivno, to ćete videti, veoma ostrašćeni zvuče, malo su ostrašćeni. Ja bih volao da sam imao priliku da čujem i priču poslodavaca, makar na jednoj strani. I tu mi se zato dopada što je advokat jedna nepristrasna tu strana, a i cela mi se priča ipak dopada. Zašto ne bi bila emocija u svemu ovom? Svi mi ipak smo emotivna bića i imamo neke veoma jasne i životne sudbine i sve se na kraju svodi tako na neke naše konkretne živote. Zašto sve mora biti suviše uopšteno, jer onda u stvari izgubi onu suštinu. Ovde su povezane, dakle, priče i to je zanimljivo. Povezuje se štrajk, povezuje se privatizacija, povezuje se otkaz i mobbing. I to jeste danas zatvoreni krug. Ovde imamo ljude koji su, na primjer, baš direktno učestvovali u protestima vezanih za privatizaciju, koji imaju veoma konkretne iskustva. Štrajkovi kod nas uglavnom su tako povezani sa nepravedno sprovedenom privatizacijom. Naime, mi, evo pominjani slučaj NISPE, jeli su iz Rusije vlasnici kupili preduzeće. Mi i Rusije važimo za tipičan primjer nepravedne, netransparentno, nekvalitetno, sporo sprovedene privatizacije. I to je ono što kod nas izaziva velike probleme i potrebu štrajkova. Sad, kada gazde kupe firmu, oni po pravilu imaju višak zaposleni. Ja sam, iako sam teoretičar, prvenstveno učestvovao par puta ipak ili više puta u nekim privatizacijama i to što je lepo na obe strane, pa sam mogao da vidim kako razmišljaju jedni drugi. Nažalost, stvarno su naše firme zapošljavale tako ljude bez potrebe, pa imamo uglavnom bar 1/3 ljudi koji su više. I sada, šta je mobbing? Ovde je jedna koleginica koja je radila u inspekciji rada. Ja sam čuo najbolje objašnjenje mobbinga od strane inspektora rada. Čemu služi mobbing? Da natera zaposlenog da sam odmah. Da ne mora, znači, posle, da ne može da ga tuži, da traži naknadu, da slučajno i poslodavci često pogreše, tako, Dejana? Tako je. Znači, evo ja ću da pohvalim Dejanu. Dejana je među prvima uspela da ishoduje presudu o diskriminaciji u radnim odnosima. Diskriminacija se jako teško dokazuje, to znate, zbog tog problema svedoka i uopšte. I Dejana je ishodovala u jednom javnom preduzeću odluku u korist zaposlenog, a pre par dana je ishodovala i jednu nagodbu u vezi sa mobbingom, gde je zaposleni dobio 500.000 dinara zbog mobbinga od strane firme, dogovorili su se. Sad, taj zaposleni, eto ja idem na taj slučaj, napravi grešku u koracima, je li tako? I ne može, nažalost, da se vrati na posao. To je ovo što je i u ovoj knjižici vrednost, ukazuje se na greške koje se prave u tom postupku u vezi sa štrajkom.